pozdrav svima. Pošto je prethodni klip o solarnim panelima postao hit na mom kanalu, gomila komentara, pa čak i par uvreda, vreme je da nastavimo. Danas idemo još jače, razbijamo mitove o panelima, objašnjavamo koji tip je stvarno koristan, šta inverter radi. I naravno tačna i prava matematika. Bez laži, bez marketinga, bez sponzora, samo realna slika. Ako razmišljaš o solaru, obavezno ostani do kraja. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala. Ajmo da razjasnimo osnovno. Postoje dve glavne vrste solarnih panela. Monokristalni i polikristalni. Monokristalni su skuplji, ali efikasniji. Rade bolje kad je oblačno, kad je senka, kad je jutro. Polikristalni su jeftiniji, ali slabije reaguju na difuznu svetlost. Ako već ulažeš pare, idi na monokristalne. Manje ti treba po kvadratu, a više dobiješ. Ljudi misle da paneli rade čim ima sunca, ali ako ti senka padne na ćošak panela, niz može da padne i do 50%. Zato je važno da paneli imaju bypass diode. To ti je kao osiguranje, da senka ne ubije niz. Monokristalni paneli obično imaju bolje rešeno to pitanje. I da se razumemo, ovo nije reklama, ovo je moje iskustvo. Ako već ulažeš, nemoj da štediš na ključnim stvarima. Panel i inverter su ti srce sistema. Ako to ne valja, sve ostalo pada u vodu. Bolje da imaš 3 dobra panela nego 10 loših. Bolje je jedan stabilan inverter nego 2 kineska što se greju više od roštilja. Što se tiče invertera, tu je tek cirkus. Ima ih po oglasima za 50 evra, obećavaju 5 kW, a ne mogu da upale ni fen. Ako već postavljaš sistem, uzmi inverter koji ima realnu snagu, dobar ventilator, zaštitu od prenapona i termalnu zaštitu. Ja koristim jedan provereni model jer sam vlasnik male elektrane i znam šta znači kad ti inverter crkne usred jula, kad ti paneli prže 2 kW po satu, a ti ne možeš da ih iskoristiš. Inverter radi tako što pretvara jednosmernu struju koju proizvode solarni paneli u naizmeničnu struju od 220 V, koju koriste kućni uređaji. To postiže pomoću elektronskih kola koja simuliraju sinusni talas uz kontrolu frekvencije i napona da bi struja bila stabilna i bezbedna za mrežu. Ajmo malo matematike. Moj sistem je 2,5 kW. Leti, većinu dana imam proizvodnju od 2 do 2,5 kW. To je ono što sam i očekivao i tu sam zadovoljan. Ali zimi? Maksimalno 500 vati. I to jedva 2 sata dnevno. Kad ti najviše treba, sistem ti daje najmanje. Koliko para, toliko muzike. Kad izračunam sve, početnu investiciju, čekanje, živce sa strujom, birokratiju, pa onda koliko mi paneli stvarno daju, dolazim do toga da je povraćaj investicije skoro pa nula. Da bi se sistem isplatio, moraš da računaš da ti leto traje 365 dana. Čujem po klipovima kod Vesića i sličnih da elektrana od 10 kW može da se otplati za 6 godina. Ljudi, to je čista laž. Kažu, leti skupljaš struju, zimi koristiš. Pa kako da je skupim kad mi distribucija uzme 5 kW, a vrati mi 3? Jedino da ne trošim leti da bih imao malo zimi. Ali to nije skladištenje, to je nada. Uložio si 1000 evra ili 10.000. Matematika ti kaže da ne možeš da vratiš to pre 30 godina. A pre par godina su i monteri govorili da elektrane ne mogu da se otplate pre 20 godina. Sad su spustili cifru na 6. Pa i ta pomoć od države, ne ide to tako lako kako oni kažu. Ja sam sve to prošao, pokušao i na kraju odustao. Sad kupujem opremu polako iz svog džepa. Nadograđujem po potrebi. Bez stresa, bez laži, bez obećanja. A uložio si recimo 1000 evra, znači treba ti 6 godina da se to vrati. Ali to je pod uslovom da ti distribucija vrati sve što si poslao u mrežu. A ne vraća. U praksi ako leti predaš 100 kW viška, zimi ti vrate 60. Ostalo, čao, nemaš ti tu bateriju u mreži. Imaš samo nadu. I sad zamisli da uložiš 10.000 evra u sistem od 10 kW. Po njihovoj priči, to se vraća za 6 godina.
a po mojoj računici to je 30 godina. Ako sve radi, ako ništa ne crkne, ako distribucija ne promeni pravila, ako ti krov ne procuri, ako ti inverter ne rikne posle 5 godina i još nešto, ako ti sistem godišnje uštedi 30.000 dinara, to je 22 eura mesečno. To ti je kao da si sebi smanjio račun za struju za jednu prosečnu večeru u kafani. I to leti. Zimi, ni to. Znači, solar nije prevara, ali nije ni čudo, nije magija. To je samo još jedan uređaj koji moraš da platiš, održavaš i čekaš da ti se možda isplati. Ajde da vam ispričam kako sam ja došao do panela, na mnogo teži način, da vi ne pogrešite. Prvo sam kupio polovne panele, kao malo korišćene, sve super. Inverter sam kupio u Kruševcu, firma se predstavila kao velika kompanija za solarne panele. Neću da pominjem ime, ali samo ću reći, firma iz Kruševca. Inverter sam platio 1300 evra. Kad sam ga povezao sa panelima, počeo je da koči i da se resetuje. Bukvalno nije mogao da izdrži ni osnovno opterećenje. Odem lično u Kruševac, vratim inverter, nisu hteli novac da vrate, pa uz moju doplatu uzmem monokristalne panele. Tu sam zadovoljan, paneli rade kako treba. Ali čovjek mi je obećao račun i garanciju. Nikad nisam dobio. Uzeo keš i boli ga uvo. Zvao sam ga više puta, ništa. Sad imam dobre panele, ali nemam inverter. Onda čujem za firmu između Kragujevca i Batočine. Odem lično, kupim grovat inverter od 6 kW. Platio sam oko 1600 evra. Tu je sve bilo kako treba. Račun, garancija, korektno. Dokupio sam osigurače, konektore, kablove. Cela investicija je prešla 3000 evra. I to je bilo pre 2 godine. Danas bi to možda bilo i manje. Zato vam kažem, pazite gde kupujete i šta kupujete. Solar nije igračka. Ako vas neko slaže na početku, posle vas košta duplo. I da završimo. Da budem iskren, nisam zadovoljan. Imam još panela do 6 kW, ali dok se sve to ugradi i dok stignu papiri od distribucije, snimit ću proces. Da ljudi vide kako to stvarno izgleda. Stigao mi je i Tesla Model S. Možda sa tom dopunom bude neke uštede, ali o tom potom. Biće i recenzija za taj auto, uskoro. U toku dana snimam još jedan kratak klip o inverter klimama. Da li se isplate ili ne, iz mog ličnog iskustva, bez teorije, bez reklame. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala.